Još samo par meseci do leta, to jest sezone skidanja majci i razgolićivanja, što naravno znači da sam krenuo da pravim plan kako želim da izgledam za leto i kako bih to ostvario. Prisjetio sam se teorije i napravio jednostavan program, naravno, i da bi bili u toku pokušat ću sve da sročim u par klipova u narednih par nedelja na TikToku, Instagramu i YouTubeu, naravno. I mislim da je ovo odlična ideja iz razloga što ćemo vidjeti da li znam o čemu pričam ili ne. Za sada sam izbacio 2 klipa gde sam najpre razbio iluziju o raznovrsnoj ishrani i računanju kalorija za zdravo mršavljenje, a u drugom klipu sam se i malo dotakao nutricionizma. Sljedeći klip je najbitniji, 3 stuba fitnessa, dok će ove sljedeći biti kao neki bonus i manje bitni. I ajde na brzinu da vidimo kako izgledam i šta bih hteo da menjam. Za početak krećem od nekih 90 kg, što je uvek bila moja brojka. Pošto sam visok 1,88 m, nije neki problem, ali mislim da sam se uvek bolje osjećao na manje od 85 kg, pa ćemo vidjeti. Iako sam zadnji put bio u teretani pre par meseci, dobra ishrana je odražala dobar izgled. U međuvremenu sam ipak bio dosta neaktivan i dosta vremena sedeo, pa se vidi da sam zapostavio neke delove tela. Također, trup mi je relativno ostao ok, sem što sam mogao više da uvučem stomak. Iako se relativno zadovoljan izgledom, ipak ima na čemu bih radio. Najpre mišići trupa, tu ću se truditi da povećam metaboličke kapacitete i posle neki miofibrilni rast za snagu. Zatim grudi i ramena, tu bez razmišljanja krećem sa sarkoplazmatskom hipertrofijom i kasnije miofibrilnom. Što se tiče tricepsa, oni su ok, čak i dovoljni da lagano pulujem Vin Diesela. Tako da se neću fokusirati na njih, jer će ih vežbe za grudi i ramena indirektno dorađivati. Što se tiče nogu, jedino bih na listovima radio hipertrofiju, a na butinama i gluteusima ću samo uvećavati metaboličke kapacitete, bez ikakve hipertrofije, jer mislim da mi debele noge ne bi izgledale baš najbolje. Na bicepsima treba raditi još malo, ali najvjerovatnije samo par vežbica, jer ću dosta morati da se posvetim leđima, a leđa, pošto su loša, ići ću direktno sarko pa miofibrilnu hipertrofiju. Nadam se da ću istrajati do kraja s planom i da mi se neće nešto isprečiti u međuvremenu, kako to obično biva zapravo. I također trudit ću se da izbacim svoj napredak, da ne bi bilo laži i prevare.